Ćao svima, ja sam Subotić Aleksandra i dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas ćemo zajedno da pravimo Raffaello cheesecake. Možete vidjeti na slici kako on izgleda, a kako će nama na kraju da ispadne, pa to ćemo vidjeti na kraju snimka. Takođe ćete biti u prilici da upoznate jednu moju novu drugaricu. Vi svi znate kako sam ja drugarice imala. I sada biram neke malo drugačije drugarice, bolje, mislim da su, ja se nadam, ja bih najviše sve tu volala, ali sam verujem da je tako, da su bolji ljudi, generalno su uspešnije, ostvarenije i imaju svoje karijere. Danas ćete upoznati moju drugaricu, ona je Milica, fitness instruktorka, tako da ona će nas u jednom momentu pridružiti i zajedno ćemo praviti ovaj prelepi kolač. Koliko god je nama stalo da lepo izgledamo, toliko sa druge strane, jel te, volimo da uživamo i volimo slatko. Svi ste videli da moj Joki ima bloginje, ko nije video neka pogleda u prethodnom snimku, tako da smo na ove namirnice naručili preko Glova. Sad ću vam pokazati šta je nama sve potrebno za naš Raffaello, joj, meni Nutella ora, sve mi je u glavi. Šta nam je potrebno za naš Raffaello cheesecake i sami ćemo početi da ga pravimo. Za to vreme ćemo malo pričati, diskutovati na sve različite teme i ja ću vam pokazati koliko je to jedan u stvari brz i lah kolač za pravljanje. Obožavam cheesecake-ove, volim sve Oreo cheesecake, Nutella cheesecake, svaki cheesecake, sem ono klasičnog cheesecake-a, njega ne volim, ne volim voćne kolače. A ovo je nešto tako lepo, lagano, onako brutalno. Svako ko voli Raffaello, voleće i ovaj kolač. Idemo u ceo proces. Čekajte! Ja mislim da me umila se. Sad ćeš se šokiraš. Pogledaj kako te dočekujem. Ćao, Milice! Ćao! Ja sam javila svima da ću upoznati jednu moju novu drugaricu. Divno, evo. Koja nije iz realitija. Tako je. Ali nikad se ne zna, možda i bude. E, mi ćemo danas praviti taj kolač, sad da vam pokazujemo. Sad sam se već zbunila, sad ćete sve da vidite sami, ajde. I krenut ćemo sa pravljenjem. Treba će nam šećer u prahu, buter, kokosovo brašno, treba će nam 4 ove bele čokolade, plazma keks, pavlaka, slatka pavlaka, mascarpone sir, jedno mlijeko i trebali su nam badem listići i mleveni bademi, ali s obzirom da to nismo pronašli, mi ćemo ih samleti same. Ja sam pripremila činije, pripremila sam mikser, tu nam je i kalup. Pustit ćemo Milicu da jede, ja sad razmišljam da li da je usim, da li ne. I Jokija vamo da se zabavlja, pa će nam se oni pridružiti. I počinjemo od podloge. Za početak ćemo uzeti 125 g putera i staviti u neku malu šerpicu na srednju temperaturu i sve ćemo to lepo istopiti. A sad ćete se nasmijeti malo. Sada bi trebalo u tu podlogu da se dodaju ovi mleveni bademi, a pošto mi mlevene bademe nemamo, ja ću ih samleti sama. Ja sam onako uvek dosetljiva, tako da sam ja uzela ove bademe, stavila u kesu i počela onako lijepo da ih lupkam. Mama! Ako lupam! Znaš ko lupa, mama? Da. Pravi mama kolač. Mora tako mama da lupa. Ako lupat! Da sam mama ovo. I kao što možete vidjeti, ja sam ove bademe samlela i više nego savršeno. Priznajte da mi je taktika fantastična. Sada ćemo uzeti naš onako prohlađeni maslac i u njega početi da dodajemo sastojke za podlogu. Stavit ćemo 200 g mlevene plazme, pola šolje mlijeka i stavili smo onih naših 75 g badema i sve ćemo to lijepo umutiti. Ući za recept. Možeš ući za recept. Gdje? Poslala sam ti, Milica, to je naš originalni kućni recept, nemoj da nas molim te. Može. E, mi smo sada umutili ovo i sada to bi trebalo prilike ovako da izgleda. Ne treba da bude previše gnjecavo. Čekaj, pile. I sada ćemo to sipati u naš kavu. Dođi. Stabilo smo to. Ko se nama pravi cheesecake? Joki koki. Ej,
On će nam pomoći, a Milica možemo da stavimo u talu. Top. I onda ćemo uzeti, staviti da nam se, kako se to zove, podloga. Tako je. Da nam se podloga stvrdne, stegne u zamrzivač. Da. E, Milici, ja sam malo pre rekla da si ti fitness trenerica. Da. Ali je naša novosadska. I evo, pravimo jedan. Jedan fitness obrok. Po fitness pravilima. Tako je. A dobro, ja sam rekla malo pre sve, ok, super je to da ti lijepo izgledaš, ali čovjek nekako uvek može sebi da dozvoli. Tako je, može sebi da priušti po neki ovakav slatkiš, ali naravno da to ne bude često i da vežba i da prati ishranu, a ponekad to je i preporučljivo. Svi smo mi ljudi od krvi i od mesa. Ajde, Joki. Joki, pomaži. Joki, šta mi to pravimo? Šta? Egg. Kako? Ball egg. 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 Jel ti voliš da jedeš cheesecake? Cheesecake. Pogledajte vi ljudi kako je to Milica dobro odradila. Generalno Milica je savršena za to poravnavanje. Ona je jako lepo napravila ovu koru, to jest tu podlogu, i sada ćemo tu podlogu staviti u frižider da nam se prohladi, a mi nastavljamo dalje. Krećemo sa pravljenjem fila. Došao Petar, rešili smo se, Joki, Joki je počeo da pravi frku, sad će Milica da topi čokoladu, Milici ćemo da prepustimo film. Da, mi smo se to podijelili, ja ću onu glazuru na kraju. Može. Šta radiš, Milice? Ništa, sad lomimo čokoladu, topimo je... Koliko, na... lomimo te dve čokolade? Tako je, 200 grama. Stavit ćemo na neku... Pa na nekoj srednjoj vatri, znači ako ide do 9, vaš, na primjer, sporet, onda na šestici, tako može. Da, ajde, da na šestici. Čekaj da vide ljudi ovo, ovaj moment. Ne taj, to ste, znate kako izgleda slomljena čokolada, nego ovo. Moment istih noktiju. Tako je, ja sam Milicine nokte iskopirala. Samo su Aleksandrini lepši. Jeste, ali Aleksandri je puko nokat. Ima neko, ko da mi prokledalo, neko da mi stalno pukne jedan nokat. Ali ovo je bio trend za dan zaljubljenih, tako da mi i dalje to furamo. I mi smo i dalje zaljubljene, da. Može. E, za to vreme dok Milica topi belu čokoladu, ja ću ovu slatku pavlaku umutiti, sipat ćemo obe. Ja sam kupila dve male, dobro su prohlađene, tako piše i u receptu. Recept smo dobili od moje mame. To je stari porodični recept. Tako da mi smo je dobro, opa, dobro prohladili, što više može malo i previše, i sad ćemo je umutiti i onda nastavljamo dalje. I muti muti mala, srednjom jačinom miksera, srednje mutimo ovu slatku pavlaku, ne treba da bude previše čvrsta. A za to vreme dok mi mutimo slatku pavlaku, Milici glavobolje zadaje ova bela čokolada, malo se teže topi, pa je ona sada topi na pari. Čuti, Milica. I sada to bi trebalo otprilike da iskada ovako. Sada ćemo u drugoj posudi umutiti ovaj mascarpone sir i staviti pola pakovanja ovog šećera, to je oko 120 grama. I tako se nas dve zaista zabavljamo i zaista nam je lepo. Sve ovo mutimo, onako je šaljivo i duhovito, kao što možete vidjeti, kod mene sve prska, sve se prosipa, ali ono najbitnije je da naš kolač stvarno ispadne fantastično. Također smo i ovu belu čokoladu uspešno istopili, ona se baš ne topi tako lako i da topi se kao klasična mlečna ili crna čokolada. U nju morate dodati malo slatke pavlake. Inače će nastati ovako neka kompaktna smesa kao što se nalazi u ovoj činiji koju su imali prilike malo pre da vidite. I sad ćemo dodati ovu dobro prohlađenu belu čokoladu u mascarpone i šećer. Joki, nemoj da padneš. Ajmo. I sve ćemo to sjediniti. E, sada mi ovo što radimo, mi radimo odokativnom metodom. Tako da mi ovdje imamo 100 grama kokosovog brašna, mi ćemo dodati pola. Ajde, valjda smo toliko dobri. Ne, Joki, da biješ mamu. Joki! Joki je tu da ne ometa. To bi bilo to, jel, Milica? Jeste, odlično. Okay. Mama, tako, i dodajemo badem listiće. I ili dodajemo... mleveni badem, čuceni badem. Mama,
Ovo samo ja i Milica pravimo, ovo je jedna varijanta, dobro izgledan. Ovo je biti tužan Joki Koki. E sad ćemo mi ovo sve da sjedinimo i dobili smo film. Sad će Joki da ga muti, je li tako Joki? Da. Joki, da li si uzbuđen? Da. Čekaj. To manja buzina. Ne, ne, ne. Opa. Zašto ti plačeš? Da, idi gori. Jasna, puj! Ti umjesto da se svađa sa mamom, treba da vadiš ovo iz zamrzivača, si čuo? Aha. Aha. Pa da staviš gore ovo. Nemoj da si ljut. Ljudi, verujte mi koliko je Phil ukusan, ma ni ovo Jokijevo dranje ne može da vas poremeti. Sve vi to lepo sada uzmite i sipajte u kalup. On je malo nervozan, ipak ga boli. Nije nervozan, izvinjavamo se, on je jako raspoložen, totalno je veseo. Da će Milica to sve lepo rasporediti, ona je talenat za to. I stavit ćemo se prohladi i nastavljamo na glazuru. Sada, pre nego što napravimo glazuru, nas dve smo sele, možete nas vidjeti. Mala pauza. Za čaj i za kafu. Gospodin Joki Koki sve što je napravio dramu. A sakrio nam je dve bele čokolade i mi se stvarno trudimo da ih pronađemo i ne možemo. Ne znam da su. Cijelu kuću smo pretražili, lakše nam je da poručimo ponovo preko potrčka, on će sad doneti to. Gdje su čokolade? Ja sam sakrio. Ti si sakrio? Da. Gdje? Nećeš da nam kažeš. Sad ne smemo, nema sad, ne smem da se derem, ne smem ništa na njega, on je trenutno oko emotivan zbog ovih. Boginica. Boginica, da. Tako da čekamo te čokolade i nastavljamo dalje. Nisam akio oku gardu. Jesi. Ja sam akio loptu. Loptu? Ne, ja sam akio. Stvarno? Gde ti je lopta? Nisam ovdje. Ovdje? Nisam nije oku gardu. Joki, šta radiš ti to? Jedno ipam. Ti puno sipaš? Joki je dobio zadatak da nam otvori sve ove Rafaelo kuglice za dekoraciju, tako da će on sad imati čime da se zabavlja dok se mi opuštamo malo i uživamo. Ljudi, moje dete je namrešeno, pa čak i kada čokolade otvara, gdje to ima? I evo nas napokon završavamo naš kolač. Milica će odokativnom metodom. Tako je. Da, izmeri 75 ml. Evo. Ponovno. Stigle su dve čokolade. Ukoliko nekog zanima što nam se desilo sa one dve čokolade što je Joki sakrio, one nikad nisu pronađene. Makar ne još. Ko će to da topi? Ajde ja. Ajde topi. Može. Ne, Mili će se skloniti danas od čokolade, jer danas nešto sa čokoladom nema sreće. A ja ću staviti. Donesi ti onu, tamo onu neku čokoladu što smo imali u činini. To smo mi malo jednu, nije Joki sakrio čokolade, nego smo mi spalili malo. To jest nismo spalili, nego smo zgusnuli nekako, nešto smo čudno radili. Ali mi sad imamo taktiku i uspjeli smo da istopimo. Ede, stavi još jednu dugu mudicu. Pa još ovu kašiku samo. E, to je to. Hvala ti. Ništa. Dodat ćemo još 75 ml i sada ćemo sve to lepo topiti na tihoj vatri. Ja sam majstor za čokoladu, jer ko vole čokoladu, čokolade voli njega. Jeste, vidi se ko to zna. Tako i ume. A fitness treneri nek se drže granola. I ovsenih topoljica. Tako je. S tim si bog. Tako da sljedeći neki recept može da bude neka zdrava varijanta, da bude nešto po mom izboru. Može, Aleks? Može. Ako top. Nam ovo prođe top gledano i ako vama bude top zanimljivo i vi ovo budete komentarisali, mi pravimo granola neke. Može ili nešto možda banana bread. I da, on ima dobre recept. Tako je. Ma da stavim malo manje šećera nego što bi trebalo. Da. Ali su generalno sjajni. Narod. Ja sam ti kao nusret za meso, tako sam ti ja za čokoladu. E, bravo, to deluje predivno. Čekaj još. Odlično. E, sad ćemo ovo kada dobijemo kompaktnost meso. Još malo ćemo mi to domutimo. I da sipamo po našem 50 cup.
Pošto je od ovog pravljenja kolača na kraju nastala žurka i stalno se čuje muzika, ja sam morala da ugasim zvuk na ovom delu snimka da mi YouTube ne bi oduzeo svu zaradu. Mi uzimamo u glazuru i sipamo ravnomerno preko kolača i kao što možete vidjeti to već izgleda onako pa bruka. Top! I došli smo do našeg krajnjeg dela. Napokon završavamo kolač i ostavljamo samo sutra da ga jedemo. Tako je, ponovo sad se družimo. Hoćeš doći na kolač? Pa hoću. Ajde, doći. Tamo je vikend, lepota. Tako da smo slobodni. Što se tiče dekoracije, mi smo se odlučili za prostu varijantu. Uzet ćemo samo Rafaelu kuglice, one koje Joki otvorio, i ređati po ovim ćoškovima i sada ćete vidjeti kako je to nama prelepo ispalo. Mi ćemo ovo staviti još malo u zamrzivač i posle nekih 20 minuta ćemo staviti u frižider i tu će stajati celu noć. I došlo je doba da se ljubav proba. Tako ćemo da najavimo, počeo je novi dan. Mi smo se spremili, sredili, okupali, doručkovali i sad je došlo vreme da se zasladimo. Jel' tako, Joki Koki? Joki neće da priča, ali ja prosto ne mogu da izdržim, a da ne isečem jedno parče ovog našeg kolača. Milica će doći kasnije. Petar, svi, kasnije ćemo zvati goste. I naravno, ove naše domaće. Kolač se jako lepo ohladio i izgleda fantastično. Joki Koki, gdje ti to trčiš? Da li ti to trčiš da skineš kalup sa naše kolača, cheesecake? Da. Da? Jel ti izgleda lijepo? Jesmo ga lijepo ukrasili. E sada, jedino čega se bojim jeste da nam ne ošteti kolač ovaj kalup. Koja si ti ptica? Opa, ti si pala ptica. Ja ću ukrasiti. Wow, Joki. Ej, pa ovo će nam možda i uspjeti jer da ne bude oštećeno. Ja ću ukrasiti. Ti si neka pukla ptica. Da. Čekaj, yes! Vidimo sada šta, ne smiješ i da diraš, ne. Ja ću ukrasiti. Oj, pašće, pade moja ptica. Oće, baba. Malo nam se čokolada uhvatila. Joki! Gledaj, tararara. Wow! Da li je moguće da nam je ispalo ovako dobro? Molim. Pa ovo definitivno bolje nije moglo da ispadne. Ja sam malo reći oduševljena, jako sam srećena i ponosna na sebe i želim da se hvalim svima. Nije da nam je uspjelo, nego smo pokidale kako je dobar. I ja hvala Bogu debela, ne mogu da izdržim. Ja sam rešila da isečem jedno parče meni, jedno za Jokija. Jedina stvar u kojoj se ne snalazim jeste skidanje tog donjeg dijela kolača sa kalupa, mada koga briga. Mi ćemo sada da probamo kakvog je ovo ukusa i da podelimo sa vama. I dragi moji, vama hvala svima što ste gledali naš video, obavezno nas gledajte ponovo. Ja i Joki smo sada seli da se zasladimo i da probamo kakvog je ovo ukusa. Joki, kako ti se čini? Uzmi mali ono, prvo uzmi ono u viljoškicu. Kako je to? Je lepo? Ojedam okrigade. Evo sad ću ja probati, kako je? Kolač je top! Hvala vam! Top kolač? Da. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Ukoliko želite još novih videa da gledate, obavezno nas zapratite. Kolač je top! Reci čao, čao, čao! Čao, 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 divno! Ćao svima!